Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu jako tužnu i tešku priču, ali ću se truditi na svaki mogući način da je ublažim koliko mogu kako ne bi naneo preveliku tugu i bol u vaša srca. Govorit ćemo o jednom zločinu koji su izvršili ljubavnici iz pakla i u kome je, nažalost, stradalo jedno dete. Jedan mali anđeo koji je imao svega 3 godine. A ime tog anđela je Katarina Kaja Janković. A ko je zapravo bila Katarina Kaja Janković? Katarina je rođena 2002. godine u braku između njene majke Ane Filipović i oca koji je Slovenac. Bar po kazivanju njene mame Ane. Oni su se upoznali ovde u Beogradu i sada, tu mi sad nije malo jasno kako to sama Ana priča i svojim prijateljicama u zatvoru, a kako je rekla i istražnom sudiji. I sada je on nju navodno prvo silovao. Ona umesto da ga prijavi policiji, ona se udaje za njega. I kako sama posle kaže, ona je od tog silovanja i zatrudnela. I devojčica koju je kasnije donela na svet, kako je sama pričala, je zapravo bila komplikovana stvar za nju, jer devojčica nije bila plod ljubavi, nego je nastala nasilnim putem. Međutim, ona je volela to dete, a zavolela je i svog supruga Slovenca sa kojim je, po njenoj priči, u jednom periodu živela i u Sloveniji. Međutim, njen suprug je Anu, isto po njenoj priči, mnogo maltretirao i tukao. I ona više nije mogla da izdrži. Ona je odlučila da ga napusti i vratila se za Beograd u stan svojih roditelja. A ko su bili njeni roditelji? Njeni roditelji su poreklom, isto po Aninoj priči, iz okoline Leskovca. I njen otac je navodno bio policajac u SUP-u Beograd. Znači, bio je radnik policije. I dobio je stan u ulici 27. marta. I oni su tu živeli. Ana je tu u toj porodici odrastala sa svojim bratom, majkom i ocem. Završila je osnovnu školu, navodno je upisala medicinsku školu. Međutim, nije završila medicinsku školu, nego se preorijentisala da završi isto u toj zgradi, znači medicinske škole, kurs za kozmetičarku i frizerku. Dobila je diplomu da je ženski frizer, međutim to nikada nije ni radila. Navodno, njen otac joj je obezbedio preko nekih svojih veza i ona je položila isto neki kurs i dobila je sertifikat za radnika neke security firme. E sada, tačno gde je ona sve radila i koje je objekte čuvala, tu informaciju nemam, jer firma je nju po potrebi mogla da šalje u sve te firme gde je potrebna, znači, radna snaga za određeni period. Tako da radila je tamo gde je trebalo da radi. Ja mislim, ako je tačno da je njen otac bio policajac, da je on to preko nekih veza i sredio, da se ona zaposli u toj firmi i da dobije taj sertifikat, jer Ana je imala neki problem, kako kažu ljudi iz kraja koji su je poznavali. Ona je u školi slabo komunicirala sa ostalom decom i sa devojčicama. Bila je ćutljiva i povučena. Ana je bila veoma loš đak. Imala je običaj kada dobije lošu ocenu da pada u neki trans, odnosno da glumi neko ludilo, imitirala je epinapade, kao da ima epilepsiju, a nije imala epilepsiju. I na osnovu mnogih podataka koji ćete kasnije čuti u ovoj priči, ja sumnjam da je ona imala zapravo blagi autizam. E sada, kako je ona uopšte ušla u vezu sa tim svojim nasilnim suprugom i kako je ona sve to trpela, ne mogu da shvatim to, jer s obzirom ako je po njenoj priči odrasla u porodici jednog policajca, onda je morala da ima i dobru saradnju sa policijom. I ne bi trpela nasilje, nego bi otišla i prijavila nasilnika u SUP. Iako je silovao, taj je trebao da ide u zatvor, brate, a ne da ode s njim pred matičara, ako je uopšte i otišla pred matičara. Bilo kako bilo, te 2002. godine njih dvoje dobijaju prelepu ćerkicu koja je baš onako bila jedno preslatko dete. Pravi pravcati anđeo. I ona je naravno u svojoj mami
videla osobu koju najviše treba da voli i volela je naravno svoju mamu. Međutim, nije znala da nju zapravo mama puno i ne voli. A kasnije ona se zaljubila u jednog drugog mladića sa kojim je počela vezu. Tu vezu je počela negde u aprilu mesecu 1995. godine. A postoje i neki navodi da je Ana, bez obzira što je radila po njenoj priči u tim security firmama, najverovatnije koristila i neke nedozvoljene supstance. Po meni, ova mlada i lepa žena koja je rođena 1980. godine, najverovatnije da je pored nekih sigurno zdravstvenih problema imala i taj problem sa nedozvoljenim supstancama. Da li je ona imala neke sistematske, nije ili šta već, ali nju je neko sigurno štitio u firmi gde je radila. Pretpostavljam da je taj neko koji je bio vlasnik te firme za obezbeđenje najverovatniji bivši kolega njenog oca. Ona se osjećala slobodno i smatrala je da je niko neće otpustiti sa radnog mesta. Ne samo što se osjećala slobodno na poslu, ona je sada bila i slobodna žena i počela je da traži novu ljubav i simpatiju. I pronašla je svoju novu ljubav, to je bio jedan momak sa Zvezdare, tačnije iz Banjske ulice, koji je stariji bio od nje 6 godina, rođen je 1974. u Beogradu. Svi su ga sa Zvezdare znali. Njegovo ime je zapravo Mališa Jeftović. Završio je osnovnu i srednju školu tu u Beogradu. Završio je 3. stepen mašinske struke, zapravo smer bravar. I odmah posle završene srednje škole odlazi u armiju, a po dolasku iz vojske momci iz kraja koji su ga onako znali iz viđenja, nisu ga viđali, mislili su da je možda otišao i na privremeni rad u inostranstvu. Međutim, da li je to bilo tako? Nažalost, nije. Jer po samoj Mališinoj priči, Mališa nije otišao ni u Nemačku, ni u Francusku, ni u Englesku, nego je otišao na ratište. Gde je on tačno bio i u kojoj jedinici, ja to zaista ne znam, ali on se tim svojim učešćem na frontu hvalio, to je znala cela Zvezdara. I sada po dolasku sa tog ratišta, po nekim pričama radio je i kao obezbeđenje u nekim noćnim klubovima, da je čuvao i neke firme kao noćni čuvar i svašta nešto se pričalo. Ali 1998. godine zasniva stalni radni odnos u gradskoj čistoći grada Beograda i radio je u odeljenju za održavanje vozila. I važio je za dobrog radnika, zato što je Mališa bio fizički jak. I svi su ga hvalili i divili su se i njegovoj snazi i njegovom radu. On je ostajao da radi i prekovremeno ako treba. Ako treba nekoga da zameni, on ga je menjao bez problema. Međutim, govorili su da je Mališa ipak bio malo čudan. Nije voleo puno da priča sa ljudima, nije bio toliko komunikativan, ali kada kažem ovo da Mališa nije bio komunikativan, hoću da kažem da u tim velikim firmama radi ogroman broj ljudi. Ljudi između sebe razmenjuju razne informacije, pričaju o svojim problemima u porodici, o svojim poznanstvima. Tim pričama stiču nova poznanstva ili dolaze do nove ideje kako bi mogli da reše neki svoj problem. Međutim, Mališa nije učestvovao u tim pričama. Niko nije znao ništa o njemu, jednostavno nije pričao sa kolegama ni o sportu. Nije ga zanimao ni veliki derbi. Ali kada bi se spomenula tema rata i ratišta, tu bi se Mališa javio prvi i pričao bi o raznoraznim dogodovštinama sa fronta i o svačemu nečemu. Neki ljudi su počeli i onako da ga se plaše, zato što se onako smejao dok govori o nekim stvarima, a neki su mislili da on sve to izmišlja, kako bi ispao važan ili opasan dasa. I ne samo da je to pričao, nego on se tako čudno i oblačio. Nekada je znao da dođe obučen kao onaj detektiv iz engleskih, onih detektivskih krimi priča, voleo je da nosi te neke mantile i voleo je da nosi te neke čudne kape, tipa ono Sicilijanka i tome slično. Zašto ovo pričam?
Mnogima to neće biti jasno, ali sećam se tih 90. godina, mnogi u gradu koji su nosili mantile, tu široku garderobu, oni su ispod tih mantila zapravo nešto i imali. Imam jednu interesantnu i priču da vam ispričam sa Sicilije. 90. godina, tačnije 95. kada sam prvi put bio na Siciliji, u jednoj kafanici gdje se okupljaju ti neki lokalni ljudi koji su meni bili interesantni, sa jednim mojim drugom Brankom sedeo sam, znači, u toj konobi i naišao je jedan mali, mlađi čovek koji je imao mantil do zemlje. I sada moj drug Branko, pošto je znao italijanski, pita ga na italijanskom: momče, šta ima kod tebe, jesi li dobro? I mladić nam prilazi, otkopčava onaj mantil i kaže: Escoli pistoleri basingeveri, senjori. I to je bilo kao u nekom izlogu prodavnice oružja. Momak je bio zapravo pokretni arsenal i mogli ste tada za neke sitne pare da kupite neki automatski pištolj. Da ne verujete. Tako da pod utiskom ove sicilijanske priče i nekih kasnih dešavanja i kod nas, ja mislim da je Mališa koristio tu široku garderobu koju je nosio da bi prikrio neki svoj trofej sa ratišta tipa Magnum ili neko drugo oružje. A kasnije neki ljudi su ga iz gradske čistoće viđali kada se preslači da ima škorpion. Mališa je znao da šeta gradom i naoružan škorpionom. Nije on uopšte bio naivan. I to znaju svi koji su radili u gradskoj čistoći. A nekad je znao da dođe i u maskirnoj uniformi i da paradira tako šetajući po krugu gradske čistoće. Njegovi šefovi nisu puno obraćali pažnju na sve to, a na kraju krajeva najverovatnije da nisu ni znali da on ponekad i donese oružje. Oni su ga predložili za unapređenje, odnosno da radi ono zašto je završio školu. I on je prešao u tehničku službu gradske čistoće, zapravo u bravarsko odeljenje. Tu je on već sada počeo onako da upoznaje te ljude malo više, da sluša njihove priče, zato što nije imao toliko posla. I jedva je čekao opet tematiku ratište. I najverovatnije da neko od tih ljudi je rekao: ma dobro, Mališa, nemoj više da izmišljaš, mislim, ispade da si ti Rambo. I znate li šta je uradio Mališa? Znači, to cela gradska čistoća zna. A meni je to ispričao Ismet, čovek koji je romske nacionalnosti i koji kaže: brate, upoznao sam Mališu i ono što mi je priredio pamtiću do kraja života. Znao sam tog momka iz viđenja, još dok je radio ovamo i na pranju vozila. Bio mi je simpatičan, zato što se svima javljao, voleo je da svakom izađe u susret, da pomogne. Ako treba nešto da se skine iz kabine kamiona, Mališa bi znao da priđe i da kaže: matori, pomeri se, ja ću to da skinem, ja sam mlađi, jači. I naravno to su ovi stariji ljudi poštovali. A Ismet je zapravo jedan stariji čovek. On je sada već i penzionisan. Međutim, ono što je Ismet malte ne pred penzijom doživeo te 2004. godine ostaće mu u pamćenju čitavog života. Kada je došao sa terena, bilo je, kaže, hladno, padao je sneg, kaže, ja ulazim i razmišljam da li da popijem kafu ili čaj. Vidim Mališu sedi pored stola, priča neke svoje priče sa fronta za koje sam ja mislio da ih sve izmišlja, i ispred njega jedna veza sa suvim smokvama. I u tom trenutku prilazim Mališi i kažem: Mališa, je slobodno? I pružam ruku. I on kaže da. I ja uzimam onu nisku onih smokava, tek vidim da je to nešto baš onako suvo i tvrdo, da nisu u pitanju smokve. Kada sam prineo licu, umalo se nisam onesvestio i umalo nisam dobio infarkt. To zapravo nisu bile suve smokve, nego su na nekoj struni bili nanizani određeni delovi ljudskog tela. Sada ja tačno znam o kojim delovima tela je reč, ali to neću reći u emisiji. Iz poštovanja prema vama. To je toliko jedan morbidan ratni trofej
za koga je Mališa tvrdio da ga je on lično nanizao na tu strunu i jadni Ismet nije mogao da veruje šta je držao u rukama. Kada je to skapirao, on je bacio ono na sto i od tada se toliko plašio Mališe, ne samo da mu je verovao u sve te njegove priče, nego je izbegavao i da ga sretne. I od tada Ismet je prestao i da jede suve smokve. Zato što ga asociraju na ovaj događaj, koji on na svaki mogući način pokušava da zaboravi. Međutim, kada je kasnije Mališa, zahvaljujući jednom drugom događaju, dospeo na naslovne strane svih časopisa, bez obzira što su mnogi iz Mališinog kraja sa Zvezdare verovali da on zapravo to nije uradio, Ismet je bio siguran da je Mališa to uradio, jer ako je imao takav trofej, zašto ne bi izvršio takvo delo? Pitao sam Ismeta zašto nisi to prijavio policiji. On mi je rekao, pa dobro braco, da li si normalan? Kako sam to smeo ja da prijavim policiji? Pa da li bi sada uopšte imao ja uši da sam to uradio? Eto da je Mališa bio prijavljen od strane nekog radnika koji je možda video da je Mališa imao recimo taj famozni škorpion, a verujem da ga je donosio, možda bi ga policija i uhapsila i bio bi u zatvoru i onda to bi već on davno izdržao tu kaznu i možda ova priča ne bi bila večeras pričana, ali nažalost ja je pričam jer se desila. Međutim, posle nepunih godinu dana posle ovog događaja, početkom 2005. godine, Mališa je video da se ljudi njega plaše u firmi. I to ga još više onako okuražilo i osililo. I onda je počeo da priča kako ima i devojku i kako je malte ne svakog dana lemza. Tuče je ono od Adoša po PS-u. Tako je on govorio. I prepričavao je te svoje nasilne ispade kao da mu se zapravo nešto lepo desilo. A u stvari nije ni shvatao koliko je lud tim pričama. Ja ne znam zašto ga ljudi nisu prijavili zbog tog nasilja. Ili su gledali, ajde da gledamo svoja posla, ako je ta žena o kojoj priča zaista pretrpela takve batine, prijavit će ga valjda ona. I na kraju krajeva možda ja te ljude i razumem što ga oni nisu prijavljivali, zato što nisu želeli da sutra dan dođe do toga da ta žena kaže, ma ne, meni se to nije desilo. To izmišljaju tamo ljudi iz gradske čistoće zato što ne vole Mališu iz određenog razloga. Nisu hteli da razmišljaju o tome da im sutra dan dođe Mališa na stan i da napravi neki incident ili problem. I ja ih donekle i razumem. Mališa se i dalje hvali kako se zabavlja sa devojkom koja se zove Ana, koju on voli zato što je lepa, kako kaže, ali ga nervira to što nekada pravi neke glupe ispade, nije on nikada pričao koji su ti glupi ispadi i onda je on tuče. A to mu se toliko dopalo da je nekada tuče i bez razloga. A o kojoj je zapravo Ani bilo reči? Upravo se radilo o Ani Filipović, o kojoj smo pričali malo pre, da je ona raskinula brak sa mužem zbog nasilja koje je trpela od njega. I sada ne mogu da shvatim, Ana, koja je ostavila supruga sa kojim ima dete, zato što je tuko, počinje da se zabavlja sa tim čovekom i trpi isto nasilje i batine svakog dana. Ja verujem da su Mališine priče bile istinite i da je on zaista to što je cela gradska čistoća znala, ja verujem da je Ana to zaista sve i proživljavala. I zašto ona nije to prijavljivala policiji i zašto je sa ovim čovekom bila u vezi, ja to zaista ne znam. I ne mogu da objasnim. Najverovatnije je Ana imala neki poremećaj u svom mozgu, znači ja se izvinjavam njenoj porodici ako ovo gleda, ali to ne može da bude u redu. Ana priča, trpela je nasilje od muža sa kojim ima dete do besvesti. I sada je opet u vezi sa čovekom prema kome nema nikakve obaveze, može da ga ostavi ovako, može da ga prijavi isto tako. Iako je tačno da je njen tata bio policajac, zašto se nije požalila ocu? Zašto se nije požalila svojoj mami? To mi malo nije jasno.
I ona sa ovim čovekom se zabavlja. I ne samo da se zabavlja, nego oni šetaju parkom zajedno i ona vodi svoju malu ćerkicu, onog Anđela, Kaju. To na prvi pogled izgleda idilično. Kada ih ljudi gledaju sa strane, oni ne znaju. I ljudi su srećni kada ih vide. Jer prelepa je stvar videti mladi par sa malim detetom. I svi su bili oduševljeni tom idiličnom slikom. Međutim, da li je to bilo tako i da li se to zapravo odvijala ljubav ili nešto sasvim drugo? Po priči same Ane, Mališa je imao neke probleme u svojoj glavi, jer Ana je primetila da Mališa ima sklonost ka maloj deci. Kako ona kaže, kako bi uzbudila svog partnera u koga je bila zaljubljena, ona je vodila svoju ćerkicu sa sobom da bi se Mališa napalio na nju pa da oni vode ljubav. Mislim, totalno ludilo mozga. To nisam video ni u horor filmovima. I po nekim informacijama koje ja imam, Ana Filipović tvrdi da Mališa nije mogao na drugi način da se seksualno uzbudi, osim samo tako. Šta će njoj takav muškarac na kraju krajeva, ako je sve to istina? I ja ne znam koja bi normalna žena na tako nešto pristala. Takve stvari uglavnom rade samo narkomanke. I sada ja opet postavljam pitanje, da li je Ana koristila neke nedozvoljene supstance na bazi opijata? I pitanje, da li je možda Mališa njoj nabavljao te narkotike koje je ona poručivala od svojih, recimo, dilera, kako bi za uzvrat bio u prisustvu njene devojčice? Dalje da bude bizarnost još veća, prema tim istim informacijama, Anina majka je primećivala da nešto nije u redu sa detetom, da ima modrice, da je povučeno u zadnje vreme u sebe i da je uplašeno i da je tučeno. I ona je navodno te stvari prijavljivala policiji. Zamislite najveće ludilo. Po toj prijavi izađe policija. Dođe iz stanice da ispita verodostojnost prijave i sada Anin otac, koji je bivši policajac, on navodno sve to zataška. I nema nikakve prijave, nema nikakve krivične odgovornosti. Prosto ne mogu da zamislim da je to istina, ali to su Anine priče. I šta se dešava dalje? I ta suluda romansa između Mališe i Ane trajala je par meseci. I u tom đavoljem trokutu ovaj par iz pakla ubacio je i malog Anđela. I sada sve, znači od kraja aprila pa do sredine jula 2005. godine, Kaja, ona je trpela i fizičko zlostavljanje, a i seksualno zlostavljanje od strane dečka njene majke. To je kasnije utvrdio sud. 17. maja 2005. godine, posle maltene paklenog dana u Beogradu, pala je i noć, negde oko 21 sat, ovaj par iz pakla je doneo dete na prijemno odeljenje hitne službe KBC-a Zvezdara. I rekli su, evo, dete je palo sa kreveta. Mališa kaže, niz stepenice, a Ana kaže, pala je sa kreveta. Odmah su uneli dete unutra, pozvali su sve lekare za koje su smatrali da treba da budu tu odmah prisutni, jer su videli da sa detetom nešto ozbiljno nije u redu. Dete je povraćalo krv. Takođe je odmah sestra, kada je počela da skida dete kako bi ga pregledali, primetila je da dete ima brojne povrede po telu i da između nogica ovog deteta takođe curi krv. Prvo je pomislila da je dete palo sa ko zna kog sprata, ali odmah iskusni lekari koji su tu došli videli su da ovaj mladi par, za koji su mislili da su zapravo roditelji, nešto krije. I rekli su, sačekajte ispred u hodniku, a oni su odmah i pozvali i policiju. Imali su razloga, jer su sumnjali da sa detetom je nešto rađeno, da je nad njim vršeno neko nasilje. I lekari su dali sve od sebe da reanimiraju ovo detence, međutim, na tom stolu na kome je ležalo, dete je odjednom promenilo izraz lica. Od prevelike patnje i bola i dete se onako nasmešilo
kao da je osetilo neko olakšanje, jer se oslobodilo svih ovozemaljskih tereta. A oslobodilo se i svoje majke, a i očuha iz pakla. Za jedno dete najveća radost je kada vidi svoju majku. To dete zavisi od nje i ne može bez nje. I ne daj Bože da dete od 3 godine ostane bez majke. Ali ovo malo detence, nažalost, nije ni znalo šta je prava majka i šta je zapravo majčinska ljubav. Kaja je umrla na tom stolu 2005. godine u 21 čas i 15 minuta. Policija je odmah došla, saslušali su lekara, lekar je rekao da je pregledao dete i da ima veliki broj povreda i da insistira od policije da obradi i ispita njegove roditelje na okolnosti kako je došlo do povrede deteta. Jer on sumnja da je nad ovim detetom izvršeno fizičko i seksualno nasilje. I naravno, policija je odmah pozvala i tužioca, roditelje je odmah uhapsila tu na samom licu mesta i odvela ih je u gradski sud na saslušanje. Oni su negirali da imaju bilo kakve veze sa povredom deteta i dalje su pričali da je dete palo sa kreveta dok su oni večerali. A sutra dan obdukcijski izveštaj je glasio da je dete umrlo zbog unutrašnjeg krvarenja nakon što je silovano. I imalo je preko 50 povreda na telu, koje su nastale tupom mehaničkom silom. Tužilaštvo je odmah odredilo pritvor ovim ljubavnicima iz pakla i Mališa Jeftović i njegova ljubavnica Ana Filipović našli su se u istražnom odeljenju okružnog zatvora u Beogradu, odnosno u centralnom zatvoru. I tu je počelo, naravno, i ispitivanje od strane tužilaštva i Ana je ispričala zapravo šta se desilo. Ana je pred istražnim sudijom izjavila da je ona tog dana sa Mališom oko 15 časova i sa Kajom krenula u šetnju u Zvezdarsku šumu. I kada su stigli tamo, do jednog napuštenog objekta, Mališa je navodno Ani naredio da ode, pošto je velika vrućina, da ode i da im kupi sokiće, a da će je on sačekati tu kod te zgrade. I ona je otišla navodno da kupi te sokiće, tako ona kaže. I kada se vratila, ona je skapirala da je Mališa u tom objektu zajedno sa Kajom. I onda nije htela da uđe unutra, zamislite, nije htela da uđe unutra, stajala je ispred zgrade, pušila cigarete i čekala svog ljubavnika kako bi izveo dete iz tog objekta i nastavili šetnju. A šta je on zapravo uradio u tom objektu? Kako je istraga utvrdila, on je Kaju tamo silovao i tukao je. I posle sat vremena on izlazi iz tog objekta, dolazi do Ane. Ana je primetila da je dete pretučeno, da je uplakano, da prosto od bola nije više moglo naglas ni da plače i da ima veliki broj modrica po licu. I kada je pitala navodno Mališu, Mališa šta je to, zamislite, Mališa kaže: mala je bila bezobrazna. Nogom me je udarila između nogu. Zamislite, dete od 3 godine i povredila ga je. I onda njoj je on udario nekoliko vaspitno-popravnih ćuški. Navodno je Ana tada odmah videla da sa detetom nije nešto u redu, ali nije smela da ga odvede do bolnice, jer navodno o svemu tome, kako je ona izjavila pred sudijom, odlučuje njen tata. A prošli su pored bolnice kad su se vraćali iz Zvezdarske šume i nisu svratili, nego odlaze do stana, tamo su ga presvukli i okupali i stavili u krevet. A oni su počeli da spremaju večeru. I dok je dete bilo u agoniji, u smrtnim mukama, oni večeraju, otvaraju bocu vina, da nazdrave, ne znam čemu da nazdrave. Mislim, totalna priča iz pakla. I kada je Ana primetila da je dete počelo da povraća krv, onda su ga odneli
u KBC Zvezdara. I ishod ste čuli. Jadno dete je umrlo. Tužilaštvo je podiglo optužnice i protiv Ane Filipović, a i protiv Mališe Jeftovića. Ana Filipović je po prvoj optužnici terećena za zanemarivanje deteta i neprijavljivanje događaja. I ona je to pravdala, pa ne razumem optužnicu, zato što nisam smela da prijavim Mališu policiji jer bi me on ubio. Mališa je rekao odmah da on ne razume optužnicu, a po prvoj toj optužnici njega su teretili za protivprirodni blud nad maloletnom osobom. Međutim, kasnije tužilaštvo je bilo strožije i stavili su teži slučaj i optužnicu su prekvalifikovali u član 114. Odnosno, Mališa je optužen za teško ubistvo, a majka iz pakla Ana Filipović je optužena za pomaganje u izvršenju tog krivičnog dela ubistva. I počelo je i njihovo suđenje. Suđenje je trajalo pune 2 godine. I 9. maja 2007. godine i Ani Filipović, a i Mališi Jeftoviću izrečena je kazna zatvora po 40 godina. Ana Filipović je bila prva žena u Srbiji kojoj je izrečena ta kazna zatvora od 40 godina posle ukidanja smrtne kazne. Na ovu presudu imali su pravo da se žale i Mališa, a i Ana. A dok je trajao taj celi tok suđenja, oni su se međusobno samo prepucavali, te kriv je ovaj, te dete je ubila Ana, Ana je pričala dete je ubio Mališa, a ja nisam smela da prijavim. Obdukcijom je utvrđeno da je nad ovim detetom nekoliko meseci vršeno seksualno zlostavljanje. Tu nema pardona, desilo se. To je znači bila maltene sukcesivna radnja jednog mučenja jednog anđela i iživljavanja nad njim. I posle uloženih žalbi, Vrhovni sud Srbije je vratio postupak na suđenje i Ani Filipović je izrečena kazna zatvora od 37 godina i ta kazna je bila bez prava žalbe, a Mališa je imao pravo žalbe na njegovu presudu od 40 godina i ponovljeno je suđenje samo njemu. I u ponovljenom postupku, znači sve činjenice su ponovo utvrđene i potvrđene od strane suda, a i nekih svedoka. I Mališa po drugi put je osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 40 godina. Posle izricanja te kazne, kada je potvrđena od strane Vrhovnog suda, oboje su upućeni na izdržavanje istih. Mališa u KPZ Zabela, a Ana u KPZ Požarevac, jer je to jedini ženski zatvor u Srbiji. Nažalost, ja nemam puno informacija da pričam o maloj Kaji, jer i prilikom suđenja njena majka Ana je pričala najmanje o svom detetu. Uglavnom je pričala o sebi, o svojim problemima i o svom partneru, zapravo o svom ljubavniku iz pakla, Mališi. Mi imamo sada dosta informacija i o Mališi i o Ani i o njihovim zatvorskim danima. Mališa još u periodu dok je bio u centralnom zatvoru navodno je odmah bio izložen maltretiranju i od strane zatvorenika, a i od strane čuvara. Bar tako on priča. I zbog toga je i tužio državu Srbiju Međunarodnom sudu u Strazburu. I kada je prebačen u 7. paviljon, u najstroži paviljon u Zabeli, i tamo je bio izložen, kako kaže, maltretiranju od strane zatvorenika i čuvara. I kaže, oni su mene prisiljavali da jedem izmet, da pijem svoj urin. Tukli su me, zlostavljali su me tako što su mi u usta nabijali pendreke. I sada Mališa kaže, moja duša je tamo pretrpela razno maltretiranje i ja imam duševnu bol.
od svega toga. Mislim, prosto da čovjek ne poveruje da ovaj ljubavnik iz pakla ima uopšte dušu. Ali bilo kako bilo, Mališa, bez obzira što ga se odrekla cela familija, nije ga se odrekao samo brat, on ga je uredno posećivao svakog meseca i donosio mu je pakete. I on je verovao Mališi da on nije ovo uradio, veruje i sada da Mališa ovo nije uradio, da mu je to sud iz nekog razloga sve namontirao i verovao je Mališi da je on pretrpeo ova maltretiranja i nasilje i u istražnom, a i ovamo kasnije u Zabeli, u zatvoru. Tužio je čuvare i tužio je državu Srbiju u ime svog brata. Znači, angažovao je advokata i podneli su tužbu. I sud u Strazburu je i doneo presudu u korist Mališe Jeftovića. I sa tim kamatama, ne znam, tačno kamate su bile 1800 eura i 4000 je bila presuda da država isplati na ime duševne patnje Mališi, njemu je isplaćeno skoro 6000 evra. I to mu je uplaćeno na račun zatvorske kantine. E sada, Mališa je proveo 7 godina u KPZ-u Požarevac. Nikada nije priznao da je izvršio ovo krivično delo silovanja i ubistva male Kaje. Takođe piše molbu direktoru za izvršenje krivičnih sankcija da ga prebaci u neki zatvor gde je bezbednost zatvorenika veća, jer ovamo u 7. paviljonu u Zabeli trpi maltretiranje od strane i čuvara i zatvorenika svakodnevno. I rekao je, čak i da sam uradio to, dozvolite mi da na miru odrobijam svoju kaznu i niko nema pravo da me tuče i da se iživljava nadamnom. Da li direktor iz nekih drugih razloga ili iz bezbednosnih razloga odlučio je da Mališu pošalje u novi zatvor koji se zove Nova Skela, koji je zapravo najstroži zatvor u Srbiji i koji ima najveće mere obezbeđenja nad zatvorenicima. To je znači zatvor koji je urađen u američkom stilu, ima samo 2 zatvorenika u sobi i to obično moraju da budu zatvorenici kao cimeri, oni koji su osuđeni zbog istog krivičnog dela. On dolazi u taj zatvor, koristi znači teretanu, koristi znači neku slikarsku radionicu, počeo je da se bavi slikanjem, koristi biblioteku, tamo znači možete da dobijete knjigu koju želite. On je tražio Kuran i prešao je u islam. E sada te novinarske priče da je on u islam prešao zato što su mu cimeri bile vehabije, to nije tačno. Vehabije borave na drugom bloku, uopšte nije sa njima. Prešao je u islam, kako on kaže, zato što smatra da je to prava vera, klanja se po nekoliko puta dnevno, pustio je bradu i pustio je kosu, ali nije promenio ime i prezime. I dalje je Mališa Jeftović, koji se izjašnjava kao musliman i drži se svih pravila islama. Da li taj prelazak u islam ima veze sa delom za koje je osuđen ili možda sa nekim ratnim trofejima, ja o tome ne mogu sada da pričam, to zna najbolje Mališa. Ana Filipović za to vreme robija u KPZ-u u Požarevcu, znači u ženskom zatvoru, i ona je u tom zatvoru u kolektivnoj sobi sa više tih devojaka ili žena koje su osuđene na duže vremenske kazne zatvora zbog raznih krivičnih dela. Ana isto ne priznaje da je izvršila krivično delo za koje je osuđena. Ona čak u svojoj kaseti drži i sliku svoje pokojne devojčice Kaje. Govori kako joj je najveća želja da kada izađe iz zatvora da se uda i da ponovo rodi. Ako bude bila živa, Ana će iz zatvora izaći 2042. godine i imaće 62 godine. I sada Ana u zatvoru, dok izdržava kaznu, kad god joj nešto ne odgovara, ona glumi epi napade, kao kada je bila u školi. I ono stalno nešto vrišti, pada,
i kotrlja se po podu. Kad god je pitaju te cimerke, pa dobro, jesi li uradila, nisi uradila to krivično delo, ona dobije epinapad. S druge strane, ona je veliki hipohondar. Stalno izmišlja kako je bolesna, kako ima rak, tuberkulozu i ko zna koje sve druge bolesti. Čak je i jednoj svojoj cimerki, koja je isto odgovorna za smrt svoga deteta i osuđena je zbog toga, opalila šamar. I to pred čuvarima. I rekla je, sram te bilo, čedomorko, ubila si svoje dete. Zamislite ludilo. Pošto je njen brat u međuvremenu preminuo, a majka se teško razbolela, o njoj brine uglavnom otac i on je jedini obilazi. Takođe koristi pravo da je radno angažovana i ona je tamo u krojačkom odeljenju. Ona šije tamo neke bluze, naučila je sada taj zanat i razmišlja da jednog dana kada bude izašla iz zatvora ima svoj salon za šivenje i popravku odela. Mislim, planira da se totalno resocijalizuje u zatvoru. Takođe je htela da radi na sebi i po pitanju obrazovanja i pročitala je malte ne sve knjige iz zatvorske biblioteke ženskog zatvora u Požarevcu. Neke devojke koje su sa njom bile u zatvoru kažu da ona pokušava da uspostavi kontakt sa zatvorenicima iz muških zatvora kako bi, kada oni odsluže svoje kazne, dolazili kod nje u posete. Anu Filipović upoznala sam po stupanju na izdržavanje kazne zatvora u Kazneno-popravnom zavodu za žene u Požarevcu novembra 2021. godine. Po stupanju u karantin ja sam videla Anu Filipović prvo kroz prozor. Nisam je do tada poznavala lično, već sam čula od ostalih žena da ona tu izdržava kaznu i iskreno u početku sam se malo plašila. Pošto sam počela sa krojačkom obukom i krenula da radim na radnom mestu krojač-šivač, šefica Elizabeta je dodelila Ani Filipović taj zadatak da me obuči na krojenju i šivenju maski. Na što je Ana vrlo ljubazno pristala, sa mnom je svo vreme pričala, trudila se maksimalno da mi olakša taj proces, da shvatim kako da mašina radi, sve od Adoša, znači niko ne bi pomislio da je ona jedna takva osoba. Zaista je bila predivna i predobra. Prvo što sam čula o njoj je da je monstrum, da je najgora, da je ubila svoju kćer sa svojim dečkom, tadašnjim Mališom, sve ono što je već pisalo u novinama i na televiziji, zvali su je najpogrdnijim mogućim imenima. Iskreno, meni je bilo žao. Onaj moment kada smo mi prvi put razgovarale, bio je, pošto sam je bila onako malo nervozna, bacala te materijale, svađala se i opsovala sam čak jedan materijal, nešto kao, ma idi bre u materinu. Na šta je Ana, sedeći onako gospodstveno, dobacila kao, Maki, u 3 lepe šargarepe. Na šta sam se ja nasmijala, jer nisam mogla da verujem da mi se tako ljubazno obratila jedna takva osoba. Od tada smo počeli da pričamo najnormalnije i postali smo jako bliski. Ja sam se jako lepo družila sa njom. Ima čak jedna anegdota da kada sam ja završila tu obuku, mi smo sedele mašina preko puta mašine i dogovarale se kako ćemo da zajedno odemo u poluotvoreno, pa da dobijemo taj izlazak u grad, pa da odemo kod pravog frizera, pa na bazen, pa u solarijum. I ono što je meni bilo žao jako, a što je Ana najviše od svega htela je da ponese svoju celu platu, da odemo u kafić, da naručimo kolač, kafu i da ona sebi kupi burnu. Rekla je, ja ću samo sebe da venčam. I ja sam se naravno sa tim složila. Rekla sam i ja ću. I ona je rekla, da, ali ona to više puta ponovila. To je ono, ne znam. Moje mišljenje o Ani je da je nju, kako bi to zatvorski rečeno, mogla da se dočara, pojela robija. Ona je svesna svega, svesna je svoje krivice, svesna je da će da robija, iako veruje da će da dobije uslovni otpust za 6 godina, ona se mnogo pokajala. Ja sam sigurna u to da je Ana sada na slobodi. Ona to nikada ne bi uradila. Ana nikada nije priznala krivično delo koje je stavljeno na teret i nikada nije priznala da ima udela u tom ubistvu svoje ćerkice. Za sve je krivila svog tadašnjeg partnera, tog Mališu.
za sebe nikad nije rekla da je kriva. Uglavnom je on. Sada kada sam izašla, često mislim o njoj zato što često imam svesku iz krojačke obuke u kojoj mi je Ana Filipović crtala i pisala. I tako često kad pogledam te crteže, taj njen rukopis onako elegantan i lep, pitam se kako li izdržava, čemu li se nada i da li je dobro, s obzirom da je sklona nekim boleštinama. Ana po odsluženju kazne smatram da neće moći da se resocijalizuje zato što je, kako bi se to reklo, od nju pojela robija. Ona nikad neće da prizna svoju krivicu, a ona je navikla na rešetke, na zatvor, na stražu. Ona ne može da se prilagodi slobodi. I sama mi se žalila da kada bi je vodili kod lekara na klinički centar u Beograd gde često odlazi zbog zdravstvenih problema, da ima fobiju kad izađe na ulicu i da jedva čeka da se vrati u Maricu. Tako da smatram da Ana neće moći da prihvati tu slobodu. A da se resocijalizuje ne može zato što je ona ubedila samu sebe i živi u tom svetu u to da je ona nevina i da je kriv isključivo Mališa. Bilo kako bilo, ona se nada da će izaći iz zatvora. To se nada i Mališa. I on je pisao Ani iz skele i rekao je: Ana, treba da te je sramota što ja robijam umesto tebe. Ajde lepo priznaj da si sve ti to uradila, a ja ću kada izađem iz zatvora, kada me oslobode i kada naplatim ovo što sam robijao bespotrebno, ja ću te izdržavati do kraja zatvora. Možete da zamislite šta sada Mališa radi, jer on zna da se ta pisma iz strogih zatvora i čitaju. I misli da će neko da nasedne na te njegove fore. Međutim, sud je utvrdio to što je utvrdio i presuda je jasna. I po toj presudi Mališa Jeftović, bez obzira da li neko verovao u to ili ne, sud je takvog verovanja osudio je ovog čoveka na 40 godina zatvora. I on robija zato što je silovao i ubio malu Kaju. I presuda prema njegovoj ljubavnici iz pakla isto je jasna i glasna. I svi koji čitaju i dan danas o ovom događaju pitaju se da li je zbog ovakvih događaja i krivičnih dela potrebno ponovno vraćanje smrtne kazne. Ovo dvoje ljubavnika iz pakla, bez obzira što im je Vrhovni sud omogućio da im se sudi 2 puta i 2 puta su osuđeni na najstrože vremenske kazne, i dalje tvrde da oni nisu krivi za smrt male Kaje. Evo, dragi prijatelji, napišite mi vi u vašim komentarima ko je kriv za smrt male Kaje. A mi se vidimo u sledećoj epizodi Čudnih priča, a do tada ja vas pozdravljam.